Gde će ne budeš večera za 8. mart? Ti li si još gladna? Pa ceo dan mi džigericu jedeš. Hoćeš malo od rebarca, od bubreče, od butkicu. Poštovani gledalci, mislim da bolja najava nije mogla biti za današnju našu gošću. Veliko zadovoljstvo mi je da najavim Jovanu. Hvala ti puno što si došla da se družiš s nama danas i da provedemo ovaj dan žena zajedno. Ja to ne slavim, ali Ne. hvala, ja, ne, ali hvala što si me zvala, zadovoljstvo je moje. I ti si super. Ti nisi loš. Šta ima, kako si? Pa, malo sam pospan, ali generalno okej. Okay. Ja nešto ne volim Beograd, ali eto, sad bi se nešto uklopilo Ne taj volimo ni poziv. mi, ali šta ćemo? Ali vi morate, ja ne moram. Pa, tu To smo, je šta smo, super, pa deći. da. Ja sam videla, imaš ti onako posebne videe što su vezani za Beograd. Da. Da, ali Jel to tu je... inspiraciju dobiješ kad dođeš sad ovako? Ne, to je generalno. Aha. Ja, meni je zanimljivo koliko je to ljudima, da kažem, opozit i onda pronalaze se. I Beograđani, i mi Južnjaci, i uglavnom to lepo shvate. Naravno, nađe se neko ko kao, pa nismo mi takvi, A ti uvek nas... imaš te koje... Ne, ali super. Znači, dosta ljudi iz Beograda, baš im se sviđa i uvek me podrže, ma pustiti njih, to nisu pravi Beograđani, na što su došli ili sa strane i ostalo, što ima istine, nažalost, ali uglavnom, više pozitivnih komentara i to su mi možda i najgledaniji klipovi. Znači, ti nikad ne bi mogla sebe da zamisliš da se preseliš ovde? Ne. Kad sam bila mlađa, možda da. Međutim, svaki put ja sad kad dođem, ja se samo iznerviram. Ne mogu, vazduh mi previše smrti. Gusti vazduh je najmanji problem. Šta te najviše iznervira? Gužva, saobraćaj, sad smo, znači, nesta. Koliko si putovali? Koliko ste izgubili život? Ne, od Zvezdare do ovde po 40 minuta. Pa šta ti je to? Šta si pa? Ja od Gradelnicu na Niš odem za 40 minuta. Autoput. Ali ovo, dobro si prošlo. Super smo prošli, da, jako smo... Još je petak. Sad kako 8. ćeš... mart, praznik. 8. Pazi, sad mart. Kako ćeš se vratiti, ne to je znam. Već pitanje. Ne znam, ostavimo da kampujem. E, vraćanje ti je još kritičnije. Znači, sad je pola 4:00, svi pale kući s posla. Prvo poruže. Predivno, predivno. Nema šta vera. Kako, ti rekla si da ne voliš 8. mart, ali da li je ne još nešto... Ne, rekla je da ne slavi, nemoj da izvrćeš. Ne, ne, da, nije da ne volim, nemam ništa protiv Aha, ko to dobra. Voli i ko slavi, znači podržavam tuđe izbore. 8. mart, ovaj, dan za ljubljenih, totalna glupost, što se mene tiče. To mi nekako nije praznik, mislim, treba valjda svaki dan da slavim. Ako imam momka, nemam pojma, partnera, valjda treba svaki dan da mi kupi nešto, mislim, moram mi kupi nešto, ipak oni pažnju. A ja sva sreća imam, tako da meni to što je totalno... Ne treba mi nijedan praznik. Šta ti je danas poklonio ili nebitno, juče? Ja, dao mi je čas jastuk. Promenili smo, spavali smo kod njegove babe i onda on se uspavao peri, naravno. I lako me čovjek pita, hoćeš moj jastuk? Kažem, neću, spavaj. 3 sata. Budi se, ja ovako ležim, ne mogu spavam. Šta je bilo? Daj mi tvoj jastuk. Izvlači bez reči, mi daje jastuk, eto. Šta eto. Više? Mislim, realno. Jel vidiš? Ali to je najmanje što on možda radi za mene, šta? Najmanje? Pažnje, razumeš. Ja sam to rekao, ja sam protiv večera, poklona, onda će trajiš još više, još više. Mi stalno jedemo, mi stalno jedemo. Do, ja mislim na one skupe večere kao restorani. Majok, najbolje prase na ražanj, pa znaš što to. To mi je sve, to je casual varijant. Meni je to romantika, da mi speče prase na ražanj. E, vidiš te, to tako treba. Ja mora jabuka da ima. Ne, ne što da mi kvarite prase, mislim, sjalno povrće. Prase mi Ja uz meso salatu uopšte ne jedem, da mi kvari, hleb ne jedem. Stvarno? Da. Samo ovako klot. Pamet. Ja sam sad jeo u Mladenovcu u 11 ujutru praste. A u meni teško to zove. Večero sam u 9. A pa držalo te. 10 sati ja nisam mogu da zinem. Dobro, ti si ako sitniji malo, pa vratite da si tijelo da. Ali ja generalno mogu, znaš, jedem pa kao za 3-4 sata opravo, koliko od 10 sati prošlo? Bilo masno malo. Pa onako, bila na kožicu, onako hrskala. Pa to, da, to kad je vruće, može srčka da te strefi. Odbio je. Ali najlepše. Brate. Najlepše, da, kad krčka. Ja, čuti sad mi se jede. Brate! Gladni smo, okej. Okay. Vidiš, tato, Filipe, mogu neko prasence. Nemoj, brate, idem kući, jedem, bre, ovu tunjivinu. Dobro. Možemo slobodno polako da vidimo i split screen. Ovdje ima toliko zanimljivih videa. Mi smo tvoje videe, ne znam da li si pratila, već puštali ovdje u emisiji. Nisam, ja ne gledam televiziju, iskreno. Mi smo tvoji fanovi, zato sam te ja i zvala. Svašta smo ovdje našli što je Ajde, bilo možda zanimljivo. Ajde, možda iz komentara će taj koji smo pustili već.
Koji je to tačno bio fićo, pošto ono, ne radimo stalno zajedno? Crno-beli je snimak. Ovo što sam je rekao malo pre, da. Love Leonardo. Roditelj broj 1. Roditelj, da. Eno ga, 184, 1994. Može. Debaš te teške teme. Ajde, 3, 4, ja volim o tome. Bože, sine, hoćeš majka ti namaže malo paštetu ili mas na hleb, pa ideš još malo napolje na ulicu da se igraš. Love Leonardo. Hoćeš da ti roditelj broj 1 namaže na bezglutenski hleb humus ili vegan namaz bez aditiva sa 0% masti i 0% šećera, pa da još malo gledaš gluposti po internet pre nego što legneš da spavaš. Miloše, sine, hoćeš majka ti namaže malo paštetu ili masne? Ovo je dobila komentare zbog ovoga. Uglavnom su pozitivni komentari i ljudi se prelazi stvarno. Mm-hmm. To su neke stare generacije koje su jele, mislim, paštetu na hleb, ne znam, sir, normalne neke stvari, dok sad, mislim, deca neka stvarno možda imaju problema pa ne može to da jedu, mislim, verovatno da, ali roditelji su, ne znam, ako sve da im ugode, da ne znam. I uglavnom su pozitivni komentari, znači ljudi se slažu sa mnom, naročito oko imena, to je baš ono hit. I oko roditelj broj 1 mi je malo bilo teško da svare. I jeste malo, da kažem, ja se nekad uhvatim tako neke teže teme pa ih predstavim kroz humor, ali baš i nije smešno, ako ćemo iskreno, mislim, bar ne iz mog ugla, tako da za to su se uhvatili. Više žalostno. Ne znam koju reč upotrebim. Pa sad i dete kao može da bira da li je ovo... Da, to mi je katastrofa, tu temu bolje da ne... Mačka ili kengur. Bolje da ne počinjemo tu temu, mislim... Mislim, možemo, hoćeš, ako nećeš, ne moram, mislim... Pa, ima da odemo mnogu ozbiljnost, ja bih rekla, ako odemo na tu stranu. Možemo sve, ti odluči, ti si gošća, ti imaš prednost. Znaš kako, ja sam uvek za preke koje je bilo. Znači, pa šta te na hleb? Ja pamtim situaciju kad sam bila baš dete i upadam ja u kuću, mi smo se stalno igrali na ulicu, znači puno ulica dece. I u tom trenutku nismo imali ni salamu, ni paštetu, ni ništa i imali smo pasulj na kuće. Znači, pasulj zapečenu revnu. I da majka ne vidi, ja uzmem parče hleba, namažem pasulj i izletim na ulicu. Znači, bukvalno, deta su me zazala posle toga jedno, pa ne znam, pa... Šta su ti? Zazala su me deca. Znaš, jer niko da sad, toliko smo mi žurili, izađemo napolje. A ja sam se prvo uhvatila, znaš, gladna sam bila i daj pasulj na hleb. Pasulj su namazala čoveče na kričku hleba. Ja, sad mi sedi pasulj. I meni se posan, dobar je. Mada može malo i sa ribarca. Opet mi na hranu. E, ali kakav sam, gle, hleb uz ovu prasniju, pojel sam jedno parče. Ali slušaj ovo, hleb je neki domaći. Znaš, ovo je kupovni, mislim, ti možda ne, ali ovdje u BG, on je hleb kao pena. Dobro, lagan je. Dobro, ja hleb baš ne jedem generalno. Brate, hleb, parče hleba. Znaš koliko je težak? Ja sam jedno parče... Pravi hleb. Da. Jedno parče sam pojeo jer nisam mogao da dišem. Dve one paprike ljute s belim lukom, ja nisam mogao da dišem. I 300 grama mesa. Kao nije do mesa do hleba. Više, slab si. Pa slab sam ja šta, koliko ja imam. Komentarisali smo sad za ovaj baš TikTok, a da li generalno si možda ne išla na to da ti je neku putio neku negativnu kritiku ili... A ima budala. Ja, znači, ja sam ti sinonim za budala. Sve se lepe za mene, zato što... Što baš, pa ti možda sama, šaljiv ali, sadržaj? Bazi, sama ali ne kapiraju svi to. Nisu svi ljudi... Moj humor je malo za naprednije, nije dobra. Za glupe ljude. Mm-hmm. Jer ja kroz humor provučem i sarkazam, ironiju. Mm-hmm. I to glupi ljudi ne mogu da razumiju, nego sve shvataju bukvalno. To je pod broj jedan. Pod broj dva, generalno ja sam primetila da samo moja ličnost, samo moja pojava iritira ljude, što mogu da nekada shvatim, ali s druge strane i ne mogu, tako da ja ne moram ništa da kažem, dovoljno samo da se pojavim, neko će zbog toga da me napadne. I to je skroz okej, okay, da ja nisam tako kakva jesam drugačija, ne bi imala volku pažnju na svim mrežama, tako da to je to. A šta najviše, taj sadržaj, govor? Govor, da, stalno pričaju da sam nepismena, to im je, znači, ko pijan za plot, bukvalno kad se uhvate. Pokušava sam jednom da objasnim na početku zašto pričam dijalektom kojim pričam, međutim, nema svrhe, tako da, eto, to sam onako batalila. Ali sva sreća, više mnogo pozitivnih komentara, znači stvarno iz Srbije, iz okoline, iz svuda širom sveta naši ljudi koji su otišli, baš čuli neko pozitivne komentare. I zanimljivo je, pošto i ti isto ne znaš da kažeš RR, pokušavaju da me uvrede na kontu slova RR zato što ne znam da kažem. Mi je to top. Ma meni je to... Ja bih volio ne znam RR da kažem. Ma meni je to nenormalno, da neko misli da ću ja da se uvredim kad mi napiše aj kaži RR, kaži riba, ribi grize rep, evo rekla sam, mislim, kao znaš, ne znaš da kažeš RR. Jesi ti okaz, mislim, šta s tobom nije u redu? God mi je to kao najveća mana. Meni je to top. Ali meni je to... Majke mi. Koliko treba budeš glup
da nekog pokušaš da uvrediš na taj račun, nije lako. Ja volim s njim da se sprdam, ali meni je to top, ja slušam. Ja na svoj račun najviše volim, a da. Meni je top isto zbog toga top. Da, on je baš, da, majke da, da. Mi. Pa pospomenuli smo i... Jer je nekako, znaš... Ali drugačije, vidiš, svako drugačije kaže. Ja sebe mogu da čujem baš kad... Da, tebi se čuje preko telefona. Kad mi je nešto čuješ teže, meni, da. A ima nešto kod, što mi je lakše. Zavisi i da li je suglasnik ili samoglasnik u reči. Ne znam, nisam vratila pošto. To je mnogo komplik. Pa Miljana, brat, u Zadruzi. Gle, meni je simpatično kad ona priča. Ja to ponavljam sve što ona priča, ali meni je to top. Meni je to zanimljivo da slušam. Nije ono kao, ajde be, umukni, nego mi, razumeš? Mi krrrs, i razumeš to kako priča. Da, ona je baš. Meni je to top. I Marija isto, ne lupaj! Mi krrrsi, meni nije lako odavde. E, jedna legenda na Instagramu, neću kažem, koja isto tako ga nešto prozivaju ono i onda je on stavio kao Isusa su razapeli, tako da nemojte da se sike. To mi je nešto poznato. Nešto mi je poznato. Da, ne bi to nije bitno, da. Nećemo. Ali kao, znaš, to za tu pljovačinu uvek će. Brate, evo, Messi šta nije sve osvojio, pa ga o. Ne postoji čovjek koga svi vole, realno. Ne, meni to uopšte ne smeta. Ja sam, u stvari, čini se ja popularna i zbog tih negativnih komentara. Da, boli tu. Jer kada oni komentarišu, meni video ode, vidi ga bukvalno mnogo više. Jer to zavisi od toga na TikToku, ja ne znam. Ja nisam ukapirala TikTok algoritam, da ti kažem, niti pokušavam, ali da, mislim da da. Što više komentara i što više deljenja i sve... To te kao gura, ali... Mislim da gura, da. Nisam znam. I čak mislim i ti negativni komentari da guraju, iskreno. Mislim da da. Kako si ti došla do tog momenta, hoću da snijem za TikTok? Nemam pojma iskreno, mislim, znam, ali sasvim slučajno i uopšte nisam htjela ništa od ovoga, nisam htjela da kažem da budem, aj, malo popularan, najde, pošto ne mogu sad da, kad kažu ja sam popularan, nemam fanova, meni to odvratno, ali ja nisam uopšte htjela da se sad deca slikaju sa mnom, to mi je totalno, da njim je neprijatno zbog toga. Međutim, traže deca da se slika. Da, i deca i mislim... I stariji. Da, i stariji. Pa to mi je publika. Deca, pa malo onako jaz, znači moje generacije manje više, pa onako starije gospođe. To mi je nekako, da kažem, i baš ovo bake. Ja sam fotograf po zanimanju i svi moji profili su otvoreni zbog fotografije i zbog putovanja. Međutim, u nekom trenutku ja ne znam, u stvari znam kako je otišao u tom pravcu. Nešto iznerviralo se. Jeste. Pre 3 godine, Filološka gimnazija je pravila reklamu za novi Vujaklija izašao. No, Vujaklija? Pa, pamtiš li to? Znam što je Vujaklija. A ne, pravili su reklamu novi Vujaklija i tipa slogan je bio da li imate probleme sa padežima kao ljudi sa juga Srbije. I ta reklama se je pojavila tipa možda 5 minuta na internetu, međutim, odmah su je sklonili pošto su videli šta su napisali, ali neko je to screenshotovao i to je onda preplavilo internet, pa su to bila neke izvinjenja, pa deca nisu znala. I ja mislim da je meni tad nešto krpnulo u glavu, pa čekaj da vidimo, mislim, o čemu se tu radi. I onda meni tad, ja mislim, da je pao na pamet neki video južnjačke izreke ili komparacija prideva po južnjački, nisam baš sigurno. Sasvim slučajno nešto sam sela, e pa sad ćemo da vidimo. I onda sakupim to što napišem na papir i pustim. I taj video tipa ode za to vreme, mislim, možda 200-300 hiljada, ako ne jače što... Ajde da proveriš Filipa i mene, daj nam neke reči južnjačke. Šta ćete pogoditi? Da, ajde. Ajmo nešto lako, avlija. Dvorište. Baš to mi su kao... Pogodile. Dvorište. Civor. Kako? Civor. Civore? Civor, bez e. Civor. Civor, izvor. Sada je kiselo. Kiselo? Da. Nisam znao, dobro, ajde. Ajde, vam zato sigurno, džinka. Džinka? Au. Ni to ne znate. Čekaj, džinka. Odlazim, znači odlazim. Halo, režija, daj imam, nemam za džabe i niri, evo daj neku pomoć. Papričica. Ljuta neka 100%. Da, ljuta, da. Tako je djelo. Papričica, ljuta. Ne, ali kako se... Džinka. Džinka. Nisam znao. Odustajamo. Ne, ajde, ne, odustajamo, da tek sad nema. Ja mi stavim stavljeni mozak. Ne mogu se sjetiti sad, Mija. Eto šta mi radite. 1-0. Ne mogu se sjetiti trenutno. Ajmo da mi ja što je avlija, nego ja sam kao baš to. A nije avlija. Nije. Avlija. Avlija.
Nemoj ti mu pesmu Lepo je doći u svoju avliju. Čekaj, Loj Burazer, onaj Tebra Loko, on isto... On je Nišlija, Nišlija je, da, ali mislim on nije u Srbiji, on je negde van. A da, on je iz Brisa. Mislim da imala neki problemi pa je morala da ode iz zemlje. Nemam pojma, nisam baš u toku, ali mislim da da. Ako se setiš, ćeš nekog provjerena svoje. Evo, stalo mi mozak. Znači, što me to nervira kad, znaš, kad... Setićeš se. Dobro, sigurno, ja sam tebe sad na prebat, čisto da vidim koliko ja znam. Ja, pošto sam obožavala Zonu Zamfirovu i sve to, taj dijalog. Jo, to mi je još jedna devojka iz Beograda, pa sam se čula skoro i to mi je rekla kao to mi je omiljeni film. Bukvalno kao, obožavam, gledam ga 1000 puta. Kažem, gledaj Ivku u Slavu, si gledala to? Isto, naravno. Ja isto volim pogledam, ali ne mogu sve baš da... Ne razumiješ, ali? Mislim, skapiram ja o čemu se radi. Ja, Boga mi baš dosta. A na koji rečenice ne možeš da ukapiraš? Ne mogu svaku reč. Pa reč ne, ali... Mogu rečenicu, da, mogu... Da, kad čuješ celu rečenicu, pa ti jasno o čemu se radi. Ne, da, onda da, ali svaku reč... Da, da, imaju ljudi, baš je tu, baš je ono koji izvrno u Zonu Zamfirovu, baš su... Malo su preterali sad kad razmislim, jer da, može vama to da bude teško. To bilo je toliko da se čak i titlovala, što meni je malo čudno. Nisam to znala. Titlovala se ne u našoj državi, u susjednoj državi se titlovala. Nisam znala to. Pa dobro. U Hrvatsku? Tačno sam znala. Znala sam. Pa dobro, šta je? Pa ne, kako ljudi da znaju? Ne znamo ni mi iz Beograda svaku reč, razumijem? Da, jeste malo. Da, nisam razmišljala o tome, ali jeste malo teško za vas, baš koji ste tu. A da li se zadržao taj pravi akcenat ili ljudi već poprimaju ono da pričaju? Kod starih ljudi da, i kažem neke te moje generacije, da, ali kad smo mi u društvu, znači nećemo sad sigurno kad ste vi tu da pričamo jer nećete pola da nas razumete, a i nije baš rečnik. Ako se ne znamo dovoljno dobro, zato što sadrži svega i svačega, ali stariji ljudi da baš, za njih mogu da kažem generalno da oni možda i stvarno nisu baš u toku sa pravopisom i sa... A što je sasvim korektno, je okej. Pa dobro, te generacije. To je sasvim okej, ali kažem baš stariji ljudi po selima, dok mlađe generacije ne. Znači, uopšte... Čak i deca sa juga ne znaju neke reči i to im je baš onako zanimljivo. Ja sam te ovo namjerno pitala zato što dolazim u to. Posebno sam primetila ovdje u Beogradu za sve ljude koji nisu iz Beograda. Ne pričaš pravilno, kakav ti je to akcenat, nije beogradski. Ne znam koliko drugi mene to ne može da dotakne. Ne znam kako drugi ljudi koji ovdje dođu, ali mi se čini da svi pokušavaju da pričaju tim beogradski. Da, to je tužno zato što... Da kažem, društvo zahteva. Mislim, ne da zahteva, ali eto, generalno drugačije će da te gledaju u prodavnici. Možda će se uklope, pa kao... Ali ja to mogu da shvatim, svi hoćemo mi da se uklopimo. Mislim, i ja malo ispravim čak govor, jer nekad moram i dva puta ponavljam, jer prodavnici se me gledaju, plus brzo pričam onako me gleda. Ne mogu da se ponavljam dva puta ženom. Ali malo jeste bez veze. Jeste bez veze, mislim, nije ni fair. Jer sad ti kad dođeš ti u Gradernicu kod mene. I ćeš ti da ispraviš govor. Mislim, ko naš da pričaš, nećeš, da? Pa nećeš, nema potrebe. E, nije fair što... Pa ja ne bi ni znao, mislim, odmah. A ti ne bi ni znao, slažem se. Da dođem na jedan dan, kako ja da... Ali niko od tebe to ne bi ni tražio, niti bi ti ko zamerao. Znači, apsolutno ne. Pa da, mislim, gdje god sam bio, niko mi ništa ne. Apsolutno nema potrebe, dok je za ljude sa juga Srbije to malo drugačije. Niko od njih to ne traži, ali kao prećutno se osjeća ta obaveza da kao... Gle, jedino mi je logično to što možda ne možda razumeš neku reč. To mi je jedino možda logično. Ovako ovo kao razlika mene bolio. Meni je zanimljivo da slušam sve. Ja obožavam i Crnogorce i gore o Gari i Novom Sadu. Meni su Pazarci top. Si bio u Novi Pazar kako oni pričaju? E, nisam bio u Novi. Ne, bio sam jednom. Oni slično ako mi pričaju, ali drugačiji. Znači kao južnjački, ali je totalno drugačiji. Znaš ovog Dragi Crni ovaj? Dedana je, da. A ne znam ga lično. Jesu oni pored Leskovca nešto? Jo, nemam pojma odakle, onda mislim da je neko selo oko Leskovca. Ja njega isto ne razumijem dosta. Dobro, e, pa to su ti stari ljudi koji sam pričala, koji stvarno tako ceo život pričaju, to su navikli verovatno... Pa tad se nije ni išli u školu, šta smo išli, vratno 4 razreda u školu su išli, tako da to je to. A znaš šta mi sad najjače kad smo u školu? Turci kad su bili. Jeste drugi svjetski rat. Jeste, da. Već su neke generacije odavno. Da, zanimljivo mi je... Oni su tad rođeni, razumeš, kad su bili klinici drugi svjetski rat bio? Pa malo posle toga. 30 neko godine. Oni su bili živi drugi svjetski rat. Šta? Malo ti ode. Malo... A posle drugi svjetski rat, ajde. Pa dobro, ali oni kad su trebali u školu, možda je bio drugi svjetski rat. 40. godište i to. Koliko li godine? 35. To ti kažem, Filipović, oni su odavno kod Svetog Petra. Daj da računamo. Dajte kada... Evo ti 45.
55 i sad 75, 80 godina imaju... Pa dobro, možda ima neko, ali da, možda, pravo si. Možda, ali da. Ali, da. Neko dobro, dosta je. Tata nije ni išlo u školu kada je bio rat, 100%. Pa to, i posle isto bi se bilo razvaljeno, gde će diješ, sine? Jeste, da. Na internet da učiš, hoćeš. Kad smo kod školu, teo sam samo da kažem, najjače mi je kad me pitaju neki live ili nešto kad držim, oni mečevi to ne igram, to mi je svašta. To ni ja ne kapiram. Ne kapiram, nego mi je baš svašta. I onda kad se ja i neko, a da te pitam ja, no hate, to je deci omiljeno, kao ako kažem no hate, onda nije hate, znaš. Nikada, nemoj smijeti. Mogu da pitam šta hoću, nebitno. Jel učite vi na jugu padeže u školi, isto gradivo kao mi u Beogradu? Rekao, ne. Mi smo... Mi samo pet. Mi samo dva, jedan za po kuću, drugi za u gosti. Mislim, ne, ali nevjerovatno mi je da deca da toliko nemaju pojma. Mislim, pitaš me je li isto gradivo u istoj državi? Naravno da je isto gradivo. Neverovatno. Ali ima toga, na primjer, gledam kao Vojvođani pričaju o Težu, ali ne kaže se pogrdno. Obično se za jug vezuje nešto pogrdno. Nepismeno, sve nepismeno. Nepismeni, ne znaju, imaju to dva padeža. Ne znam zbog čega. Pa ne znam ni ja. Mešaju definitivno taj naš dijalekt sa nepismenošću. E sad, sam taj prizansko-timočki dijalekt ili južnjački zahteva... Da, prizansko-timočki, bravo. Da. Mislim, postoje razne verzije. To su taj pirotski, pranjanski, mislim, mi u Koleskovca, nebitno. Taj dijalekt zahteva ne korišćenje svih padeža. Znači, ne možeš ti da pričaš tim dijalektom i da koristiš sve padeže. Mislim, stvarno nije moguće. Dobro, tako ješ, kako ješ te? Nije moguće. Znači, prvo isto, sve te šale koje se... O, ne bi bile apsolutno smešne bez... Da li se razlikuje, na primjer, verujem nešto malo, ali suštinski Pirot, Leskovac, Vranje, Niš... Mogu da kažem, Nišlije možda najpravilnije pričaju i baš se, malo su se izvukli, pobedili su nam. Šalim se, Vranjanci možda najviše, da kažem, zavrću, oni su baš... U, da. Vranjanci baš zavrću, oni su baš onako nerazumljivi. U Vranji nema laganje. Nema, 100 kila svinja, 200 kila mast. Maz tačnije, ajde da je, da. Piroćanci. Piroćanci, pa mislim da su Leskočani, to je okrug Leskovac i Piroćanci, mislim da su tu negde, ali Vranjanci definitivno vode. Mislim da su oni baš onako nerazumljivi. Mislim, ja ih razumem. Pa to je Milan Petković iz Vranja, pa znam kada je pričao zadrzeno kao... I on lepo priča. On fino priča. Ne, on sad, da... Da, nisam ni znala. Teško da bi provalio, mislim, dosta je jedan drugara koji je iz Crne Gore, čim pređe granicu u Srbiju, uđe u Srbiju, znači ne možeš da provališ, brate, liku. Ima takvih ljudi, ali baš je... Čim uđe u Crnu Goru, a gdje si, brate, kako je drugo? A ne mogu da vjeraju, razumem? Da, ima. Ja ne znam kako, brate, kao da dugme samo prebacuje, brate, ono... Ne znam, nisam nikad pokušala. Ja sam imala šalu sa mojim drugarima, kada... Mu ovako nešto se šalim i kaže, ma će da idemo, će da bude, silazi dole do grada. Da, bit će, ići ćemo. Će da bude, ali bazi, to je 200 metara, razumeš? Ali mora se skoncentriš? Da se skoncentrišeš, mora. Ne bi to bilo naporno, ali... Pa mislim da to mehanički, mislim da nije, da ne razmišljaju o tome ljudi generalno. Onda ga je baš uvežbao je. Ne znam, nisam nikad... Pokušala tako da sam. Gdje onda nalaziš ti inspiraciju za klipove? Jer tako ako vidiš nešto po medijima ili u svom životu naletiš na nešto, pročitaš, vidiš na društvenim mrežama? Sve to što si ne pričala, plus stvari iz svakodnevnog života, iz okoline. Neke stvari čak i ne smijem da pretvorim u klip, zato što nisu da sile meni, nego nekim ljudima kojima ne bi bilo prijatno. Ali uglavnom isto to, ovi klipovi gde smo Ivan i ja, ovi kao couple, funny couple, to je bukvalno skoro sve... se dešava, manje ili više. Mislim, dešava se i više, ali bilo bi stvarno previše, jer onda bi napali Ivana, on je papuč, on je najgori, ja sam, ne znam ja šta, i obrnuto. Tako da, baš gledam da ne preterujemo. Mislim, okej su mi ti hate komentari, ali da ne ide baš previše. Moramo da pustimo ovo, mi smo Srbima. Jao, de taj, da izgidemo zbog Srbi. Moramo. Režija, idemo, mi smo Srbi. Dajde. Mi izlazimo iz kuću s mokrom kosom. Mi smo Srbi. Mi jedemo na grob. Mi smo Srbi. Mi ne sedimo na ladan beton. Mi smo Srbi. Imamo kola od 300, a telefon od 1300. Mi smo Srbi. Mi temperaturu lečimo s rakiju. Mi smo Srbi. Nama je promaja najveći neprijatelj. Da. Mi smo Srbi. Mi ne izlazimo iz kuću s mokrom kosom. Ali čekaj, vrate, ovo je sve realno. Sve je realno. Čekaj, ajde drugi deo pa ćemo da... Mi smo Srbi. Mi imamo kesu punu sa drugim kesom.
Mi smo Srbi. Mi se krstimo kad prođemo pored crkve. Mi smo Srbi. Mi imamo platu 300 evra, a trošimo 1000 svaki mjesec. Mi smo Srbi. Mi ćerku zovemo sine. Mi smo Srbi. Mi se ljubimo 3 puta. Mi smo Srbi. Mi kačemo plakate na banderu. Mi smo Srbi. Mi imamo kesu punu sa drugim kesom. To je sve istina. Sve je ovako. Da. A topi ovako kad vidiš na gomili onda kao, brate, what the sve fuck? Sve istina, da. I možda to taj serijal možda traje beskonačno. Da. Samo što tri dela to je onda sam ne, za ćerko sine, znači. Pa jeste. Kako sad ti da objasniš, aj, objasni strancu zašto je ćerka sin, brate. Kako bi... Ili za promaj. Otpevaš mu ti si ćerko, tatin sin. Nemam pojma, nemam. A kako da mu objasniš zašto zovu... your daughter is son in my country. Nisam nikad pokušala. Savjetom i tebi da ne radiš to uopšte, da pokušavaš. Ali ne, ja ne znam kako da objasnim. Pa ne znam, ja ne bih pokušala. Ili za promaju. Znaš kako, kad se sretneš sa stranca, daš mu prvo 3 rakije i onda ga mnogo briga. I onda ga... Dobro briga, pa da. Tako na brodu, mi bili na brodu i sad neki, brate, došao Kanađanin, fotograf, tvoj kolega i sad... Posao mu samo kad stanemo ono, u luku kao slika, ove kad se vraćaju sa tim nekim džidžabidžama i nebitno, brate, uveče, svako večer žurka u crew baru i sad on kao, I'm Canadian, I'm drinking whiskey, I'm the strongest. I ovaj jedan, mislim da je iz Niša bio kuvar. Kaže, gled ga ovaj, sad ću ga utepam, ja ne znam tako... Utepam. Sad ću ga utepam sa rakiju i odem po rakiju i kao, dođi i sad, brate, kao, what is that, znaš kao, kad, brate. Posle pola sata, brat leži u hodniku, izvrnuto, ovako vi ga naši dobio pedalu. Sam je tražio, realno. Čuj, nemoj se zajebam, sine. Po rakiju. Uvek se stranci ne piju od rakiju, ne znam što, jako piju viski, ne piju se, gleda da je jača, ne znam. Rakije, rakije. Ne znam, ja viski ne pijem, tako da. Ja, ali ovo za telefon od 300, telefon od Soma i 300, svi iPhone. Istina živa, pa da. A Clio, Clio znači košta isto, oko 1000 eura i telefon košta više. Ali plata 300 trošimo Soma. Ali to je naš mentalitet. Niko ne zna. Ja ne zna. Niko ne zna. Puni kafići, niko ne radi, sve male plate. Da. Moram još jedan, molim. Mi su u stvari mađioničari. Može. Copperfield. Dobar dan. Dobar dan. Što se ti deraš? Tato, što mi je to prirodno stanje. No, deraš, bro. Rana je zora, pola 12. Nisam trudna. Samo sam malo izduvena. Ivan je možda trudan. Burek, na prvi pogled skroz korektan. Tvoj pogolem, uzeo si pogolem burek. Hoćeš ovaj? Ne bi joj ni dao. Mogu kažem da je baš ukusno. Meni su korice idealno onako. Nisu debela, nisu tanke. Uđe mi u nos. To sam doživjela da je burek završio u nosu. Da ješ burek normalno ko što se jede, ne bi ti ulazio u nos. Ovo mu se vratim. Ivana mnogo nervira. Dobar je burek, ali mu fali sir. Ledeno, ledeno je. Doviđenja, privatno, jel se privatno kaže? Burek je sa sir. Ćao. Dobar! Kako burek sa sir? Tašno sam dao. Ja živim u Srbiju. Ceo svoj život. Znam i svi mi kažem. I kad sam bila s mamom i s tatom mali, oni mi uvede u pekaru i traži onu tetu u pekaru, dajte nam 2/4 sa sirom, 1/4 sa mesom, nemam pojma, ima pizza burek. Ja sam i sjedi burek, bre, idi bre. Dobro, i nastavi. U glavi mi burek, brate. Ja ti zavidim što nemaš 1000 kila. Da ti kaže. I to je to, znači nema dalje. U Srbiju je burek sa sve. Kad odem u Bosnu, ja ću kao gospođa da naručim sirnicu. I to je to, kraj priče. Ja ne znam što se oni toliko trućaju i zbog toga, znači, milion komentara i na YouTube-u, jer to je ceo serijal na YouTube-u, samo isečci, pa to su komentari. Stoliko, da kažem, ne znam koje osjećanje, znači, kao da se radi o detetu, njihovom rođenom, pa kao, kako možeš ti burek je sa sir, znaš? Ne znam, znači, kažem, ljudi imate... To je nacionalno blago. Ljudi, imate li vi, bre, pravi problemi u životu, bre? Znaš, toliko su oni u stresu. Dobro je dok su nam ovo problemi, da se bavimo. To sam ja napisala nekom, rekao, majstore, ako je tebi najveći problem, što sam ja rekla, da burek sa sir u Srbiju, a kod vas je ovaj, sirnica, ja tebi zavidim. Život. I on i dalje ne odustaje, znaš, njemu dalje ne može. Uporadno radići. Znaš, ja sam njemu rekao, ja ću u Bosnu da naručim sirnicu, nije mi problem nikakav. Znači, ja apsolutno poštujem, kad dođemo u tuđu zemlju, pravila tuđe zemlje, sasvim logično. Ali ti kad dođeš, ti možda naručiš sirnicu, ti dobiješ burek sa sir, vrlo prosto. A mi moramo da ispoštujemo pravila naše misije. Kako kažu u Bosni reklame? Reklame.
Poslednji put, ali samo za današnje izdanje emisije 2, možda 3. Dobar dan, uskoro ulazimo u sam foto finish današnje emisije, pa da se pozabavimo još nekim prezanimljivim TikTokovima. Nadam se da se slažete sa mnom. Ja sam sve izdvojila moje favorite, šta da radim? Režija, molim vas. Pa sad, ko se pronašao, pronašao se. Neću više da budem bolesna, sama. Udaj se. Ne. Ali, brati, ne. Ovo je istinito. Ovo je istini. Ja, vidio sam isto... Ja sam rekla ko se... Vidio sam isto ti i on, da ste u krevetu bili, nebitno. Ti kao, ne, on te pitao, će idemo negde... Nidim se nigde. Da, sve jedno, pa ćeš vamo, neću, ćeš vamo, neću, pa ne, sve jedno. Bukvalno, da. Kažem, to sve dešava, samo što ljudi ne znaju to da prenesu ko što možda ja znam. Ili neko prenese drugačije. To je živa istina. Pa i meni se to dešava. Sad ti se jede, pa sve jedno. Hoćeš to, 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 to. Neću. Jel to ovaj? Ili ovaj? Zejna je najbolja, Zejna. Sve jedno, evo. Zejna je najbolja, Zejna. Zejna je najbolja, Zejna. Ispravi mi je mozak, unim. Pa ne gledaj mi se film. Ajmo na kafu. Ne pije mi se kafa. Hoćeš da prošetam? Ne šeta mi se. Pa dobro da je hoćeš da idemo. Sve jedno. Dosadno mi. Koliko puta klasična žena je ovako bilo? Koliko puta ste čuli ovakav odgovor? A ljudi vole te klipove sa kojima mogu da se povežu. Znači, pa svima se ovo dešava. Pa to da kažem, ljudi vole, onda šalju to i to onda ode bukvalno milion, pola miliona, dva miliona. Da li ti sad, na primjer, neki šalju šta možeš, snimi ovako, snimi ovo. Da li ti ljudi sad malo kreiraju i sadržaj, daju predloge? Ne, ne znam što, sad kad si mi rekla, evo sad mi čudno što mi niko to ne kaže. Nekad mi u komentar predlože nešto, ali vrlo retko. Neće da uspe. Snime me, zašalim se. Pa nemam pojma, možda misle da mi ne treba ovaj dodatni savjet, ne znam. A ufiću da se mi zapitamo, mi imamo pomoć nekom, stalno mogli biste ovako, mogli biste onako. Ne, pa to je, mislim, Ivan tu neko iz okoline, ali sad niko da mi našto mi pusti poruku. E, bio je slučaj, šta bi bilo da je Kolumbo bio oženjen sa južnjakinju, ne znam, to je baš staro. Dobro. Ali to je, to sam ja pokupila negdje na Facebook, neku grupu sam našla i to je uglavnom, mislim, nije iskopirano, ali iskarikirano. I onda mi je neko napisao u komentar, ajde radi za Nikolu Teslu. Okay. Šta bi bilo Nikola Tesla oženjen sa južnjakinju i to je meni top. To je onako baš moje, što sam ja smislila, ajde to mu nađi. Ajde da nađemo. A to je stariji, to je baš onako dobro. Ili za Novaka Đokovića, možeš i to. Evo, ti slobodno možeš da gledaš i ovdje i ovdje. To je baš tamo. Možda bolje za Novaka Đokovića, to je neke novine izašlo, ludila neka su bila. Ajde, samo ti kaži... Ja gledam tamo na veliki televizor, ne vidim dobro. Kaži, gde je to, pošto... Čekaj, možeš to Novak Đoković na dole, na dole. Zejna je najbolja, Zejna, Zejna. Pevaj ti dok mi nađem. Evo ga, Burek. Ne, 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 nije to Novak Đoković. Zejna je najbolja, Zejna. Još. Režija! 5 minutes later! Da. Režija, jel možete da skinete pesmu od Zejne da idem kao tepih, molim vas, brate? Još na dola, ne mogu, to su... Znači, u glavi mi, bruji mi pesma. Zejna je... Nisu. Što? Kako nema neko pretraživanje? Čekaj. Dobro, za sljedeću emisiju mora to sagraditi. Ne, ovo je Severina, ali još tu je neko. Još, Zejna, dobro. Zejna, tu smo! Zejna, Zejna. 5 hours later! Severine pre Đokovića. Književni versus južni. Književni. Severine, Đoković, gde si bre Đokoviću? Koliko snima kad ti snimiš u toku meseca, u toku dana, u toku koliko nedelje? Dana? Kad imam inspiraciju, bukvalno mogu i dva dnevno, kad nemam jednom u tri dana. Ne mogu, ne mogu da nešto. Tri jedan. Jedan u tri. Pazi, sad... Ubi me, nema ga nigde, evo. Ti ćeš sad ovo, čim ćeš izaći iz studija, verovatno ćeš odmah naći. To ti je... Da, nezgodno mi je sad. To ti je Marfijev zakon. A što da ukucate gore u... Imali... Potražnji? Ne znam kako, kako upisam taj vic. E, onda je... Šta je bilo Novog Đoković oženjen sa južnjakim, ne znam. Ajde, ja ću pokušati ovdje da nađem. Ne biva, ne biva. Moram da te pitam ono što sve naše goste pitam i što ljude interesuje, da li može da se živi od TikToka? Pa ja konkretno ne mogu i ne želim, iskreno, uopšte mi to nije cilj. To se zarađuje ako su oni mečevi, ako sam ja dobro u toku. Ja nemam pojma kako to funkcioniše, ja sam jednom ušla u taj neki meč slučajno i nisam znala da izađem. Bukvalno. Pa zajebano, ja sam isto pre neki dan treći put upalio live.
Rekao sam da bi ne šalio to, ja sam samo zvao, pošto bili malo cirke, bili u Grodskoj na vikendici i ono je bilo zanimljivo, tako se uključio sve. I ono, meni je to, bilo mi lepo kao se jebamo s nekim, ne znam ko će se uključiti, razumeš? Da, da. Ne, meni je okej to, ja držim live, ali da pročaskam s ljudima, volim interakciju s ljudima, da čujem čisto feedback. Međutim, ti mečevi su mi totalno bez veze. Ali ljudi žive, bro, to. E, to, da. Ne da žive, nego kaš. Ne, ali i pola da je od onoga što mi pričaju, da su to pola od te cifre, ja ne znam ko njima to šalje. I da li su, u stvari, da li su ti ljudi normalni koji im šalju, ja stvarno ne znam. Šalju, veruj mi, šalju. Ja ovaj kažem, ljudi uzmite, uplatite za neko bolesno dete, za... kupite komšiji, ne znam, možda nema šta da nas da prijede. Meni iskreno. Je verovatno to iskreno. Znači, ne ja znam. Ne znam koja je fora od majke im stiga. Ne znam ni ja. Znači, tako sam... da ja od TikToka ne. Ja na taj račun možda imam 50 evra. I to pola mi šalje Ivan, ja kažem da si normalno, ne šaljim čoveče. Znači, ne bude 30 evra ja sam zaradila, tako da od toga ne. Jedino od čega ja zarađujem jeste YouTube kanal. Znači imam kanal i to ide normalno AdSense preko reklama njihovih i to nema veze sa narodom, nego YouTube plaća za reklamu i to je to. Koliko znači... imaš pratilaca? Pa nemam mnogo na YouTube, imam oko 20.000. Pa dobro. Nije to malo je. Pa nije malo, ali sadržaj je primeren za sve uzraste. Nije ništa sad tu da ja... Baš je normalan sadržaj, znaš. Normalno nije nešto što ljudi baš... Da. Ali okej, ide mi super, tu su putovanja, isto ima ovi kratki klipovi, smeh malo, malo hrana, pošto volimo da jedemo. Mislim, niko ne bi rekao. Svi volimo da jedemo. Ko ne voli, bre. Vama se ne vidi. Približavamo se kraju. Koji su naredni planovi i da li uopšte razmišljaš kada pričamo o ovom TikToku šta ćeš dalje, gde će te to sve odvesti ili ideš onako spontano pa šta se desi, desilo se? Idemo spontano. Ja nemam neki cilj na TikToku. Kao koji ti je cilj na TikToku? Vidim da je to popularno pitanje. Ja volim da zasmijavam ljude, iskreno. Volim kad se ljudi na koji istinski obraduju kad me vide i kao, ja, ovo je super ti onaj video. I stvarno se ljudi baš onako, baš ih lepo nasmejem i meni je to super. Ne lažem ljude, imam neke preporuke za hranu, za putovanja i ja tu ne lažem. Znači, svi znamo da nije život Instagram i da hoće malo influencer i znaš. Para vrti da vrlija neće, jeste. Međutim, ja sam glupa. Ja jesam glupa osoba što toga tiče i ja niti znam da lažem, niti želim da lažem, tako da od mene će uvijek dobiju nešto iskreno. Tako da nemam neke planove, to je to. Putovanja i dalje, to mi je onako cilj uvijek. Eto, možemo da kažemo da te zaprate na YouTube-u, Instagramu, TikToku, uživajte, smejte se jer verujem da vam ova ekipa samo to može i prenesti. Naravno, zahvalit ću se što ste danas bili uz nas i emisiju 2, možda 3. Nadam se da vam je Filip ulepšao 8. mart. Da, 100%. Barem ovima u knjizu. Ali s ovom pesmom ćemo ulepšati. Evo sada će. Zena je najbolja, Zena je najbolja. Pošta! Mogu ja li izađem? Pošta! Idemo!